Gospodine Paniću, vi ste juče prekjuče stigli iz Istanbula. Najpre da vas pitam, kako je Mila? Pa dobro, primila je prvi ciklus. Sada se trenutno nalazi u hotelu Serenity. To je u sklopu bolnice, imaju ugovor sa bolnicom. Čeka se, dve nedelje bi trebalo da bude pauza do drugog ciklusa, ako bi bilo sve u redu. Jelena je rekla sinoć da bi danas trebalo da stignu neke veoma značajne analize. Trebalo bi da stigne rezultat koštane srži i iščekujemo ga sa puno optimizma da bude pozitivan ishod, pa ćemo da vidimo. Mi smo danas razgovarali najpre sa gradonačelnikom, a potom sa Nadicom Adamović. Odbornici gradske skupštine na predlog gradonačelnika su doneli odluku o izdvajanju sredstava za našu bolesnu decu. Posle razgovora sa Nadicom Adamović, vi ste nam rekli da je novac već uplaćen. Da, uplaćen je na račun, legle su pare. Iskoristio bih priliku da se zahvalim gradonačelniku Vladanu Vasiću, ostalim odbornicima gradske skupštine, gradu Pirotu, svim dobrim ljudima koji nam pomažu, sportistima i svima na neki način koji su uključeni u ovu našu akciju za mir. Da spasimo mir. Da spasimo mir. Vi ste trenutno na bolovanju, radite u Tigar Tiresu. Jedna ekipa konfekcije je uplatila jedan iznos i imate informacije da će uskoro, kada se primi zarada, da će Tigrovi radnici ponovo reagovati. Da, u toku je akcija izdvajanje, vršite upis svakog zapošljenog u Tiresu na dobrovoljnoj bazi, koliko može da uplati. Razgovarao sam sa predsjednikom sindikata Jovanom Mijalkovićem. Odziv je neverovatan i iskoristio bih priliku da se zahvalim sindikatu Tigar Tires u kompaniji i svim kolegama koji su uz nas. Treba reći da se očekuje zvanična informacija iz centrale Mišlena, nadamo se da će biti pozitivna i da će to biti veoma značajna suma koja će pomoći dalje lečenje. Da. Treba da stigne ta informacija iz centrale i tu se nadamo da će isto biti pozitivan ishod. Mila će biti u hotelu još izvesno vreme do sledeće terapije. Da li planirate ponovo put u Tursku? Pa naravno da planiram. Trebao bi da odem tamo da pomognem i oko Mile, oko... Dok bude u hotelu? Dok bude, da, dok bude Mila u hotelu. Jelena kaže da je Mila hrabra, vesela, puna energije, puna optimizma. Moramo taj optimizam svi da čuvamo kako bi izdržala. Da, Mila se bori, kao i... Neka je Bog čuva. Da, neka je Bog čuva, samo ono dozvuk zna kako će da bude. I vi hrabro, bit će sve u redu. Naravno se. Hvala.